Predsjednik Vučić uveo je novo računanje vremena. Merimo od sada pa do 2027. Kada se jednog jutra za 4 godine probudite, živet ćete u obećanoj zemlji. Sad otvorite oči jer počinje 7 na N1. Ja sam Maja Nikolić. Ovako će izgledati prestonica Srbije. Ovde ide nacionalni stadion. Ovako će izgledati Beogradska autobuska stanica. Ovako će da izgleda novi most na Savi, novi pešački most. Ovo je Prokop, zgrada pošte. Beogradski metro i železnička stanica Novi Beograd. Pogledajte ovo. Lovačka priča i ševruske šume, doba Robina Huda i maloga Džona. Mali je još mali Džon, pa je desna ruka našeg Robina Huda dobila neslavni zadatak. Da s predsjednika opštine Bačka Palanka spere krivicu. Za super ćelijsku oluju, predsjednik opštine najodgovorniji. Svi smo mi ovde zbog jedne rečenice, da sistem nije zakazao, a ovoj državi sistem ne postoji. Mi sistem nemamo. Mi sistem imamo i on ima ime i prezime. Taj nam je sistem prošle nedelje rešio i problem s bolovanjem. Ja sam razgovarao danas, Jana i ja razgovarali smo sa Danom. Mene je juče zvao predsednik i... Prvo ću kažem da je gospođa Grujičić potpuno u pravu. Ali eto. Ali eto, dođe predsednik i pokupi sav kajmak. Hoćete političku odgovornost? Nema problema. Što bi to bio problem? Evo, nikakav problem. Ali ostavke nema, jer problem im je da svoje proglase odgovornima. Zato će premijerka narod u Bačkoj Palanci proglasiti neukim, tvrdeći da protestuje zbog superćelijske oluje. Može ta zamena teza, ali bude baš neprijatno kad ne prođe. A ovoga puta nije prošla. Ja mislim da niko od nas nikada nije video ovakvo nevreme. I mislim da niko ne može ni da razume sa čim se jedan gradonačelnik suočava ili jedan predsednik opštine nakon takve devastacije. Šta to znači? Da svaki sledeći put oni mogu da rade šta god hoću, da nas ubijaju, da rade ono šta god hoću. Oni smatraju predsednika opštine najodgovornijom za to što se desilo u njihovom mestu. Za super ćelijsku oluju koja je uništila sve i napravila da jedan gradić u Srbiji izgleda kao Bahmut. Predsednik opštine najodgovornije. Negirate političku odgovornost u ovom trenutku kao lokalnih funkcionera, međutim, oluja je bila pre gotovo mesec dana i građani protestuju protiv superćelijske oluje, već protiv lokalnih vlasti koje su nadležne za sanaciju štete. Dve osobe su poginule, šteta i dalje nije sanirana, da li je to onda politička odgovornost? Ali šta tačno vi sada spočitavate nama? Ili predsedniku opštine? Što nakon dve nedelje nije sve sanirano? A gde je sanirano? Ne znam šta je potrebno, samo politička odgovornost, u redu, nikakav problem. Zaista nikakav problem, i to sam rekla organizatorima protesta. Nikakav problem da ljudi protestuju, da traže političku odgovornost, ali nisam videla da oni traže bilo čiju drugu odgovornost osim predsednika opštine, što mi takođe govori da je to politički skup. Ali dobro, uvek je odgovornost na onom ko vam se najmanje sviđa. Svi smo mi ovde zbog jedne rečenice, da sistem nije zakazao, a ovoj državi sistem ne postoji. Mi sistem nemamo. Godinu dana sam se borila protiv njih. Decu su mi izbacili iz vrtića. Godinu dana sam stajala i borila se protiv režima Aleksandra Vučića i dokazala sam, deca su se vratila u vrtić. Mi smo dužni da svako u svom mestu, svako u svom dvorištu uzme metlu i počisti ovo smeće koje se natovarilo godinama. Ovo je naša zemlja, ovo nije Vučićeva zemlja. Ovde ćemo zemlju mi odbraniti. Da zemlju odbrane od nasilja 15. protestom zaredom želeli su građani Beograda. Ovoga puta kao podrška građanima Bačke Palanke, ali i ženama žrtvama porodičnog nasilja. Već 15 nedelja okupljamo se na ovom istom mestu. Već 15 nedelja tražimo samo jedno, da živimo u zemlji bez nasilja. Dušica Sremčević iz Kraljeva
Ona je preko društvenih mreža morala da traži pomoć kako ne bi bila još jedna žrtva femicida u Srbiji. Za kraj bih pozvala predsednika Srbije Aleksandra Vučića i premijerku Srbije Anu Brnabić, pošto kažu da u ovoj zemlji funkcioniše sve, da dobro zapamte ovo lice, jer je moj život u njihovim rukama. U Bačkoj Palanci videli smo sve naše probleme u jednoj maloj sredini. Izvinjavamo se onima koji bi o tome radije ćutali. Imaju pravo da nam traže da ne spominjemo ime deteta i njihovu porodicu, ali niko nema pravo da traži od građana Bačke Palanke da prekinu sa protestima i da ne traže odgovornost nadležnih. Mi znamo ko je kriv i želimo sprovođenje zakona i red. Ovde toga već preduga nema. Ako sistem nije zakazao, zakazali su ljudi. Ako su ljudi zakazali, treba ih menjati. Ako ljudi nisu krivi, znači da je kriv sistem, a i on je promenljiv. Varljivog leta 2023. protesta će biti i u Pećincima, i to 31. augusta. Roditelji čija su deca konačno posle godinu dana vraćena u vrtić pozivaju celu Srbiju da im se tog dana pridruži. Jer za njih ova vest nije pobeda spram poraza koji su kao roditelji doživeli kada su im deca izbačena iz vrtića. Ja sam prošla pakao, ne želim da jedan drugi roditelj prođe ovo što smo mi prolazili ovih godinu dana. To je jako težak period za mene, moju porodicu, moje dete. Prvo sam je rekla da je na raspustu, onda sam je rekla da su neki bezobrazni ljudi nju izbacili iz vrtića, da to nisu smeli i da će oni morati da odgovaraju, da će se mama potruditi da oni odgovaraju zato što su radili i da će se ona sad vratiti. U vrtiću ne jako srećna. Ja sam nju dovodila ovde da se igra ispred vrtića i sa svojim drugarima. Vaspitačice su naravno primale, mi otpratimo drugare da ulaze u vrtić, ona i maše i ja je vodim kući. To je za mene bilo jedno od najtežih iskustava u životu, kad vam dete plače, a vi mašete njihovim drugarima, a ona bi ušla sa njima da se igra. Moje dete jedva čeka da se povrati u taj vrtić. Ona ima svoj ormarić, vaspitačice nikad nisu skinule sa tog ormarića njeno ime i prezime. Njeno ime i prezime je čeka na svom ormariću. Svi sada pozdravljaju ovu vest da su, što su deca ponovo će moći da pohađaju svoj stari vrtić. Nazivaju to pobedom. Ja ne bih rekla da je ovo pobeda. Mislim da je ovo ne samo poraz našeg društva, nego dokaz da institucije ne rade, da sistem je opet zakazao. Ne može godinu dana da prođe da deca budu diskriminisana po nekoj političkoj osnovi, odnosno opredeljenosti njihovih roditelja, jer deca ne treba da ispaštaju zbog toga. Ja imam svoj cilj. Moj cilj je da se deca vrate u vrtić i da neko odgovara za ovo što se nama desilo. Tražimo odgovornost. Nadam se da će biti kažnjena direktorka, a onda i onaj pojedinac koji je sve diktirao šta da se radi. A mi svi znamo ko je to, naravno svi dalje ne smeju da kažu, ne smeju da nam pruže podršku po tom pitanju, ali ja se nadam, pravda je spora, ali stigne svakoga. Pravda je spora, a naročito spora, kada je Sapliću agenti Bezbednosno-informativne agencije. Dvojica pripadnika BIA pratila su inspektora Slobodana Milenkovića, koji će se za 20 dana, i to kao svedok, pojaviti na suđenju u slučaju Jovanjica. Nije im prvi put da ga prate, a ni njemu da ih hvata. Milenković je uočio nepoznate osobe koje su preduzimale radnje daljinskog audio i video snimanja i neposredne fizičke pratnje, kako u objektu u kom se nalazio, tako i prilikom njegovog kretanja. Nakon što je Milenković te osobe u prisustvu građana zaustavio i ograničio im kretanje, ustanovio je da se radi o pripadnicima BIA koji su na zadatku. Zamislite inspektore koji otkrivaju samu trgovinu i proizvodnju marihuane i da prosto oni ne samo bivaju šikanirani od strane samoga predsednika, ministra, poslanika, već su aktivno praćeni od strane BIA. Zdenko Tomanović zna da i on praća sigurno i da svi mi advokati smo praćeni od BIA i da je to glavni zadatak BIA, ne da se bavi neprijateljem unutrašnjim, pa
pa čak i neprijatelj na Kosovu, već da se bavi svojim političkim protivnicima, se bavi medijima, novinarima, slobodnim ljudima. To je glavni zadatak, znači sve u funkciji očuvanja vlasti. Da očuva svoju vlast, predsjedniku Vučiću pomoći će jedna međunarodna izložba, Expo 2027. I ništa više u Srbiji, a naročito u Beogradu, neće biti isto pre i posle Expa. Biće i para, i novih investicija, i novih radnih mesta, a sva vozila u okviru Expoa biće bez vozača. Za to vreme, ona jedan nas će vozati kako hoće. Mi smo pre nekih mesec dana izdali prvu dozvolu za vozilo bez vozača stepena 3, što znači da vozač jeste na mestu vozača, ali ne upravlja komandama automobila. Ono što bi se u stvari zvalo vozila bez vozača. Znači, nas je da potamane i da se voze automobili sami, pa ko će da sedi automobile, za čega da i prave? U tome smo jedna od prvih 5 zemalja u Evropi koja je to uradila. Ja bih više volio da se bolje živi nego ta vozila. Treba imati ovaj sredstava, kupiti. Kad može Željko Mitrović imati dnevnike bez osoblja, onda moći će i to verovatno. Nama je cilj da do 2027. sva vozila u okviru Expo budu električna vozila bez vozača. Istovremeno imate polovinu Beograda koja nema kanalizaciju. Mi od danas sve merimo do 2027. godine. Sve mora da bude gotovo do 1. decembra 2026. I treba, do sada niko nako nije gradio, a ovo je svaka čast, vidi se da od ono što je obećaju treba da je završe. Ovde ide nacionalni stadion. Mi mislimo da će to biti najlepši fudbalski stadion u celoj Evropi. 8 km gradskih bulevara, denivelisan u petlju, dakle nadvožnjak, toplovod i hladovod. Hladovod, to je neko novo čudo da vam kažem, da kroz cevi prolazi ne samo topli, nego i hladni vazduh, da ne bismo morali da kačimo klima uređaje na vrh i da se vide svuda, nego potpuno drugačiji, najnoviji sistem koji u Srbiji do sada nije bio primenjivan. Pogledajte, ovde je Beograd centar, Prokop stanica, dakle, nju otvaramo 20. oktobra, sada za mesec, dva, dakle, za dva meseca, nešto više od dva meseca, dakle, otvaramo u potpunosti novu, velelepnu železničku stanicu u centru Beograda i gradimo 18 km pruge. S aerodroma ćete moći da idete direktno do Prokopa vozom za 15 do 25 minuta ovim vozom koji ćemo sada da izgradimo. Ovo je Prokop, ovako će izgledati železnička stanica za dva meseca. Ovako će izgledati beogradska autobuska stanica, bit će gotova do 2025. godine. Ovako će da izgleda novi most na Savi, veličanstven, nečujan. Železnička stanica Novi Beograd. Ovako će vam za samo godinu, godinu i po dana, mislim, maksimalno 2 godine izgledati železnička stanica Novi Beograd. Pogledajte ovo. Čak nisam siguran da je Expo tema. Mislim da je tema od početka bila da se uzme sajam kao građevinsko zemljište, da se uzme hipodrom kao građevinsko zemljište i da se Beograd na vodi nastavi širenje. Beograd na vodi je jedna velika mašinerija za pranje para. Ništa drugo. Lokacija starog sajma u međuvremenu. Ugovor je potpisan 16.3.23. između Republike Srbije i Beograda na vodi. Ovako će izgledati novi pešački most. Ovako će izgledati zgrada pošte. Beogradski metro, vidjet ćete i sami, ja mislim da sada to ide dobro. Uskoro ćete radove moći da vidite za metro na svakom koraku i nadamo se da ćemo pre kraja 2028. godine moći da otvorimo prvu liniju metroa. Lovačke priče i Ševruske šume, doba Robina Huda i maloga Džona. E, to je to. Bože, sačuvaj. Ma, to je jedna farsa, ja ne mogu da shvatim to. To treba do toga stepena doći. Treba samo što napred da se ide i svaka čast predsedniku. I Beograd će, nećete moći da prepoznate za 4 godine. Biće jedan od najlepših gradova na svetu, ne samo u Evropi. A prosto krenite tamo preko Pančevačkog mosta, vidjet ćete sliku Beograda. Ovo će vredeti više od sve ukupno kada saberemo. Mi smo računali oko 12 milijardi evra.
Ono što sam gledao njega juče, gledao sam ga u najnovijoj i možda najuspelijoj verziji Hansa Christiana Andersena, gde je sve bajkovito. Priča je bajkovita, objekti su bajkoviti, on je narator i glavni junak. Jedini problem je što ta bajka na kraju, kad se ispostavi realan račun, iznosi otprilike oko 12 milijardi evra, ali ni u bajkama ništa nije idealno. Ovo nije nikakva šarada, mi ćemo ovo da uradimo. Sama računica, ako je verovati do sada računicama, da ćemo da uložimo 12 milijardi da bismo organizovali nešto će donese milijardu prihoda, ne profita, jer troškove još uvek ne znamo, je sa biznis, kao biznis ideja fenomenalno, naravno, pod navodnicama, pogotovo ako znamo da mi tih para nemamo. Neće moći stići sve to. Dobro on radi, ali ja mislim da neće moći stići. To izgleda fenomenalno, ali je to prazno posle toga. Dakle, te hale sajma koje se budu izgradile za potrebe Expa, posle toga će se koristiti možda za neke pinball takmičenja ili za neke druge stvari. Gotovo sam siguran da neće moći da vratite pare koje su uložene. Prosto to dovodi u čitavu tu stvar, u jedno pitanje ko će imati koristi toga, građani Srbije sigurno neće. Jer u univerzumu koji postoji paralelno sa ovim Vučićevim, pojedini građani za vozilo bez vozača nisu ni čuli jer oni ni put nemaju. Do njih bi doduše mogao neki automobil da odleti, jer i takve su nam obećavali. Ali zna predsjednik dobro šta i gde obećava. Pa je meštanima planinskih sela u okolini Bujanovca za početak obećao dolazak mašina. Nije precizirao hoće li biti i asfalta. Jurimo 10 do 20 na sat putevima ka planinskim selima u okruženju manastira Prohor Pčinjski, u kome je pre 6 dana predsednik Srbije obećao. Izlaze mašine na put u roku 3 dana i ovde izlaze u roku 3 dana. Jesu li stigle gde je obećano, nije lako naći jer nigde putokaza. Nema baš mnogo ni pravih puteva, ali ima takvih da se vide tragovi kamiona i mašina. I prvi nagoveštaj da je jedno od obećanja ispunjeno. Stižemo u selo Lukavce. Hoći majstre! Majstor je 11-godišnja Ana, a traktor? Jedino prevozno sredstvo. Ali ni traktorom ne može uvek. Kad kiša padne, nemoguće ni sa traktorom sići. Voda koja je jurne napravila nam je i po pola metra, metar kanale. Mi smo dane i noći brojali. Dešavalo nam se da odemo, udružimo, složno nam je selo, da se udružimo, da popunimo kanal. Sutra kiša padne, isti taj kanal nam odnese voda. Odavde se branilo Vranje. To je prvo što kažu preostali meštani. Pored slavne istorije, hvale se i sa četvoro dece u selu, još jedno na putu. Međutim, do sela iz koga stižu istorijske priče o stradanjima i zaslugama, ne stiže i put. Težak mi je život ovde. Ja bih radije ostala zbog prirode ovde, ali težak mi je život zbog puta. Muka živa. Deca ne može da idu u školu daleko. Vodim ga čak do klinike, sam ga budila za u ovoj gimnaziji. Koliko je to kilometara? Pa do klinike, otkud ja znam koliko. 9 kilometara. To je sam gdje vodila peške sve. Kažu da smo prvi gosti u selu koji nisu stigli peške. To je zato što stižemo posle mašina koje su za sada put kroz šumu širok metar proširile. Šta dalje, ne znaju. Imaju ispunjeno obećanje da će doći mašine, zadovoljni kako rade, ali još čekaju da čuju ima li para da na put koji prave stave i asfalt. Isto se pitaju i u selu Jablanica, od asfalta udaljeni 3,3 km. Kakav je život bez puta? Bez puta? Nikako, ne znam šta da kažem. Znači, strašno je. Znači, za 21. vek. Znači, vi sad čekate da stigne 21. vek. A čekamo da stigne 21. vek, a on je tu. U Jablanici čekaju u Lukavcu, dočekali mašine i za njih je to, kažu, jako važan događaj. I ovaj je svečano obeležen na zahtev meštana, za kraj jedna kolektivna fotografija. Gordana Bjeletić, N1, selo Lukavce. Jer predsjednik je kao neka sila koja se iznenada pojavljuje i rešava stvar. Samo što ova sila nije neočekivana. Jer tik pošto je ministarka zdravlja uzrujala javnost izjavom da će nam odsad bolovanje koje nam otvara lekar opšte prakse biti skraćeno sa 2 meseca na 15 dana, imali ikog ko nije pomislio da će ceo problem rešiti predsjednik.
Naravno, kad sam to izjavila na RTS-u pre neki dan, niko nije čuo ostatak rečenice, da su iz toga izuzeti maligni bolesnici, odnosno bolesnici sa malignim oboljenjima, sveže operisani pacijenti, kojima je potrebno oporavak ako ništa drugo da im zaraste ožiljak, da su to invalidi i da su to trudnice. Ne može ozbiljna pneumonija da se izleči za dve nedelje, ne može stanje nakon infarkta miokarda, ne mogu psihijatrijska stanja da se izleče za dve nedelje. Ovo je za one koji su pokušavali da izvrše neke malverzacije. Postoje ljudi koji ozbiljno imaju potrebu da odlaze na bolovanje. Naravno, i sve one koji su bili u bolnici kritično oboleli. Možda ćemo to još da dodamo. Znači, zna se šta je kritično oboleo, onaj koji je bio u intenzivnoj nezi, a to vidite na osnovu otpusne liste. A to baš ne možete da isfolirate. Mi nismo, kako da kažem, istražni organi da se bavimo da li to neko zloupotrebljava ili ne. Mi znamo da li je neko bolestan ili ne. Ja sam u svojoj praksi kao direktor Instituta za onkologiju imala ženu koja je 7,5 godina bila na bolovanju, sve po zakonu. Dok nismo poslali inspekciju, nisam tražila da antikorupcijski tim tadašnjeg ministarstva zdravlja ode kod doktora i kod direktora doma zdravlja, ništa se nije desilo. E, kad su doktori shvatili da mogu oni za to da odgovaraju, očito da dijagnoze nisu bile takve da je ona morala da bude na bolovanju. Prvo hoću da kažem da je gospođa Grujičić potpuno u pravu za sve što je rekla. Vi znate da nama 57. i 58. dan naglo se oporavi 91% oni koji uzmu bolovanje. Svi u isti dan se oporave. Ali stvarno verujete da je to moguće? Baš sramota. Jer ne može čovek da odredi ni kad će da se razboli, niti zna koliko će da bude bolestan. To ko ima vezu može da uradi kad god hoće. To ne verujem i smeta mi što je to tako. Izglasan i besna sam zbog toga. Zvuči glupo i nezamislivo obzirom da ne možemo zakazati ni kod doktora za nedelju dana. Ono. Da rezultate odradim za dve nedelje, da se oporavim za dve nedelje, ne mogu ništa. Mislim, to je suludo. Mislim, i ovde sada je malo i peripetija kamali ovaj, da se sve više i više smanju. Ma ja ne verujem čisto da će to da se sprovede. Ja sam razgovarao danas, Jana i ja razgovarali smo sa Danom. Mene je juče zvao predsednik i moram da kažem, zaista mi pružaju podršku, ali je to rekao da ipak misli da bi za početak to trebalo da bude 30 dana. Prihvatili smo deo kritika javnosti, što je važno, saslušali smo ljude, saslušali tuđa, druga, stručna mišljenja i povećat ćemo to na, umesto na sa 15 dana, bit će 30 dana. Kao Robin Hood pojavljuje se naš predsednik Republike koji oduzima te loše ideje i, Bože moj, šalje neke dobre poruke jer on je valjda zabrinuti za zdravlje i položaj zaposlenih. Sve u svemu potpuni jedan cirkus. Živimo u zemlji u kojoj se na operaciju čeka godinu dve, na neki lekarski pregled ili snimanje od 6 pa naviše meseci. I sada ćemo mi obezbediti u RFZO-u ili u ministarstvu lekarsku komisiju koja će onako da servisira sve i da to ide bez danonoćnog čekanja na izveštaj te lekarske komisije. Mi se igramo sa građanima, sa zaposlenima, sa sindikatima. Dakle, ovo je prosto jedna igrarija. I kako da majstoru ovakvih igrarija opozicija izađe na crtu? Mnogi veruju da je jedini način ujedinjenje opozicije. Međutim, početkom nedelje raspukla se Narodna stranka. Dubinu rascepa između dojučerišnjih saboraca pogledat ćete u narednih nekoliko minuta. Svi odbori koji se danas nalaze u Topoli, dosadašnji odbori Narodne stranke, gradski, opštinski povereništva doneli su odluku o kolektivnom istupanju iz Narodne stranke. Ukoliko se borimo i na ulici protiv ideje da neko može da privatizuje državu, isto tako se moramo boriti u svojoj stranci da bilo ko privatizuje stranku. Ova manjina iz Narodne stranke je otišla zbog neslaganja sa politikom Narodne stranke oko koje većina rukovodstva nije želela da pravi kompromis. Kada kaže manjinska stranka, znate, i 106, odnosno 107, da budem precizan, gradovi i opštine Srbije su ljudi bili tamo. Mi pre svega nemamo 106 odbora. Mi imamo 67 odbora. Znate zašto je razlika? Zato što je on raspustio 47 povereništava. Konstatovano je da je stranku napustilo 264
člana. To je nekome logično da iz 100 odbora, preko 100 odbora u Srbiji izašlo samo 264 člana. Onda, hajde vi nam dajte onda ono što je logično. Kada bi neke druge moje kolege i saborci stranke pitali, oni bi vam odgovorili da je stranka sada jača. Ja lično mislim da je ovo korak unazad. Apsurdno je pozivati se na jedinstvo i na zajedništvo u trenutku kada stvarate i sprovodite raskol u sopstvenoj stranci. Neki funkcioneri Narodne stranke nisu shvatili da su se dogodile tektonske promene na političkoj sceni. Da je prošlo vreme salonskih političara i elite koja očekuje da njima služi narod. Ne možete vi sa Vračara iz Kladovine da raspuštate odbore samo zato što drugačije misle ili su suprotstavljenog stava vašem ili nešto drugačije rade. Da je zaista ta grupa bila u većini i to u nekoj debeloj većini o kojoj priča, tada ona ne bi pobegla od demokratskog izjašnjavanja i demokratskog procesa. Apsolutno ne postoje uslovi za održavanje fair i demokratskih izbora u Narodnoj stranci, već se radi na to da se kroz koptiranja raznorazna, kroz smenu ljudi kojih ne podržavaju, stvori veštačka većina i da imamo jednu situaciju da je većinski članstvo i većinski broj odbora na jednoj strani, a da jedan manjinski deo rukovodstva želi i dalje da vlada na jedan volšeban način. Su političke razlike. Jedan broj ljudi iz stranačkog rukovodstva ne smatra da je borba protiv francusko-nemačkog plana nešto što bi trebalo da bude prioritet za Narodnu stranku. Je li to bio razlog? Ne, apsolutno ne. Dakle, zašto? Kao prvo, meni je jako žao što gospodin Jeremić i danas nije u stanju da se suoči sa greškama, nego ih uvek traži u nekom drugom, jer za sve vreme njegovog upravljanja partijom i strankom, njegovog vođstva, zapravo stranka se delila i ljudi su odlazili iz stranke i nijednog momenta on nije zapitao sebe da li je možda neki problem. Uprkos svim teškim rečima i neistinama koje su poslednjih nekoliko nedelja bile izgovorene, ja im želim svu sreću. Potrebnija je još jedna stranka koja će sarađivati sa celom opozicijom i moći da se dogovara o svemu, nego jedna stara koja nije mogla sarađati ni sa kim. S novom analizom svega što se dešava u obećanoj zemlji vidimo se i sledeće nedelje. Doviđenja.